Veliki pozdrav svima koji prate Triangle, dobrodošli u novi video. Kod nas u studiju je danas, na moje veliko zadovoljstvo, po prvi put Aleksandar Mlata Vukosavljević. Pozdrav Mlato i dobrodošao. Bolje vas našao. Drago mi je, evo, da si, kao što sam rekao, da si ovde kod nas. Ti si momak iz naše južne srpske pokrajine, iz Kosovske Mitrovice. Dugo si na amaterskoj MMA sceni, pa je usledio ta neka pauza u kojoj se nisi borio nekoliko godina, ali ljudi koji su onako duže u ovoj priči i prate amatersku scenu, upoznali su te još iz tog perioda. Sada nastupaš na Armagedonu, gde nisi imao sreće, nije ti se dalo da odradiš taj debitanski povratnički meč, otkazao ti je protivnik samo nekoliko dana pred meč. Plasirao si se u polufinale gde čekaš Matiju Bosančića, ajde kasnije ćemo malo o tome, da porazgovaramo o tvom, o ovom svom vremenu kada dok nisi bio prisutan na sceni, šta se to događalo, zašto te nije bilo i eto kako si se osjećao kada si čuo da ti je protivnik otkazao meč. Pre svega hvala vam na pozivu. Ovako generalno, ta pauza koja je usledila od mog poslednjeg meča je 3 godine. Nažalost, imao sam problema, ne znam koliko su upoznati vaši gledaci i državljani Srbije. Imali smo problem, mi sa Kosova i Metohije imamo inače problema sa pasošem. To je glavni problem. Jer mi imamo pasoše koordinacione uprave, što je malo drugačije eto, od vaših normalnih pasoša. Sa našim pasošima bukvalno nigde ne možete da putujete bez vize, osim u Crnu Goru, ja mislim Bosnu i Hercegovinu i Makedoniju. Sve ostale zemlje su bez vize nedostupne za nas. Tako da, eto, samim tim nisam imao mogućnosti, nisam imao team management, nije postojao taj put koji bi mogao da se krene dalje. Tako da, eto, tako reći, napravio sam pauzu od MMA mečeva, ali naravno nisam pravio pauzu što se tiče samih treninga, usavršavanja, dosta toga sam obišao, odradio sam dosta grappling mečeva, učestvovao sam na mnogim turnirima, tako da eto tu sam se posvetio malo više tom grapplingu, ono, generalno, tu sam se ispoštovao sve što je moglo, da, radio sam isto takođe i boks mečeve, tako da ono, nisam pravio pauzu, i bio sam ono aktivan za sve to vreme. Da, što kaže, možda ti je dobro došlo na neki način, radio si na svom telu, da. Dobio si iskustvo, imao si vremena da razmišljaš, eto, mi smo napravili neku saradnju između tebe i Triangle Managementa i dugo smo u kontaktu i znam da onako želiš baš da se boriš, imao si taj problem sa pasošem, tako da s jedne strane možda je dobro došlo, sad si u pravim godinama i onako u glavi si, što bi se reklo. Pa nema šta, sad je sve to sleglo, došlo na svoje, sad sam gladniji nego ikad, željni te borbe. Ono, bukvalno, jedva čekam taj 11. septembar da ukrstim u rukavice. Verujem. Desila se ta, da kažemo, glupost, eto, upućen sam u celu situaciju, protivnik ti je otkazao, bukvalno, ti si krenuo za Zagreb, kada su mi javili da nećeš ostati bez, da ćeš ostati bez meča, šta da radimo, kako ti si, pored toga, ispo si profesionalan, pojavio si se na merenju, zadovoljio si potrebnu kilažu, pokazao si da si profesionalac i eto imao si priliku da odgledaš ostale mečeve. Kako ti se čini tvoja kategorija i te momke koje si gledao to veče u Zagrebu? Prvenstveno moram da spomenem taj prethodni meč iz četvrtfinala. Znači, dečko je verovatno imao tih menstrualnih problema ili šta već. Ni malo nije ispao profesionalan da jednom trenutku dođe i da kaže, e, druže, vidi, pusti poruku, ne znam, povredio sam se ili bilo šta. Znači, to što je on naveo kao te neke, ono, opravdanje, to je sve glupost, pre svega. Sa druge strane, eto, vidio sam svoju kategoriju, vidio sam borce u kategoriji, okej, nisam nešto previše impresioniran borbama, mislim, borcima, izvinite, borbe su bile dobre. Ono, dobra, jedina, ono, dobra borba koja mi je onako stvarno oduševila je bila između Brkana i Todorovića. Ja, to je baš bilo sjajno, nema šta, Brkan se sjajno izvukao iz celog meča, izašao kao pobednik, pokazao je veliko srce, sve ostalo je bilo ono, okej. Okay. Prvo polufinale ste ti i Matija Bosančić, poznajete se dobro i njegov tim poznaje tebe, ti poznaješ njih, takmičuju se na Fight Gamesu koji inače oni održavaju. Šta znaš o Matiji, kakva su ti očekivanja, eto, nažalost, oboje ste Triangle Management i ja sam se iskreno lično nadao da ću vas vidjeti u finalu, ali eto, nažalost, ste obojica u polufinalu i što se mene tiče, kako kažu, neka bolje pobedi. Pa generalno, znaš šta, da li bi se to desilo u polufinalu, četvrtfinalu ili finalu, to je sasvim svejedno, opet ono... Ima mesta za jednog, što naravno, se samo jedan može to da prođe. Tako da, o Mati,
upoznali smo se skoro, ne znam nešto sad, Bog zna šta mnogo o njemu. Ok, momak, tako da ono, nemam sad nešto posebno, neko mišljenje o njemu. Obojica ste stand-up borci, tako da će publici i onako i uvijek ste spremni, na visini ste zadatka, publika će sigurno moći da uživa, eto, što je dobra stvar, bit će i publike u Šibeniku, na FNC-u, tako da imat ćete i dodatni motiv više da se borite. Pa naravno, eto, pred publikom će to biti mnogo dobra atmosfera, pretpostavljam, a i sami, i mi smo profesionalci u tome što radimo, tako da potrudit ćemo se da to bude što bolje i naravno što više efektivnih razmena i borbi. Očekujem za to večer. Drugo polufinale, kao momak kako smo spomenuli, Ilija Brkan protiv Mateo Šituma. Kako ti se čini taj par koga vidiš kao pobednika i s kime bi potencijalno ako budeš u finalu volao da se sastaneš? Pazi, generalno mi sve jedno. Iskreno, tu sam došao po svakog od njih, tako da ono, ja ne vidim prepreku, ja predstavljam prepreku. Što bi rekao jedan naš pesnik. Da. Još jedno pitanje, nisi imao priliku da radiš meč, da li misliš da je to dobro, u smislu protivnici tvoji, poslednji tvoj meč mogu da se vidi na YouTube-u s 2016-17. Godine, ti si od tada sigurno napredovao, nisi više isti borac. Da li ti je to dobro došlo, u smislu, eto, što ne mogu da te skautiraju, a s druge strane, nisi imao dugo meč, naš ono, kontinuitet, nisi imao pitanje kako ćeš se osjećati, koje je tvoje neko mišljenje po tom pitanju? Pazi, to je ono što sam rekao i na početku, generalno imam ja dosta mečeva koje ljudi nisu pregledali, koje ja nisam objavljivo na YouTube-u, a i one koje sam imao objavljene na YouTube-u se sam skinuo pre Armagedona. Ja sam pametan. Jer da ne bi mogla se tu posebno mnogo šta skautuje. Eto, ima taj jedan meč, ako se ne varam, na YouTube-u i to je to. Znači, vidjet će se sad koliko je bio taj napredak i kakav je napredak. To što se tiče da se nisam borio dugo i kakav će osjećaj biti, pa ajde neka bude da sam zadnji neki meč u greplingu odradio, mislim praktično ajde da računamo, to je takmičenje. Jasno. To je opet ono, opet radi taj adrenalin, tako to je bilo pre nekih 6 mjeseci, mada generalno od kad sam ovde na pripremama, svaki dan mi je takmičenje, svaki dan tako je adrenalin, tako da ono, mislim da će biti tu u toj nekoj komfort zoni. Zanimljivo, eto, ti si u amaterskim danima pobedio sada profesionalne borce kao što su Rifat Prušević, Stefan Pijuk, jel tako? Da. Pobedio si dosta, mislim, bio si na jednom turniru i proglašen za najboljeg borca turnira, ono, najbolji borac. Pa ono, ko zna, ja tipa sve ukupno imam nekih 70 i nešto mečeva, tipa kickboksu imam 47 ili 48, tu imam baš onako jak skor. U greplingu imam 11 mečeva, u MMA-u 12, tako da sve to. U boksu imam 10 mečeva. Ne fali iskustva što se kaže. Znači ono, generalno potrudio sam se stvarno da obuhvatim sve i što se tiče svega toga, stvarno imam odličan skor. U svemu, ono, baš sam osvojio, u svakom takmičenju u kojem sam se takmičio sam osvojio. U kickboksu sam osvojio sve što je bukvalno imao da se osvoji. Na državnim prvenstvima u MMA-u sam osvojio A klasu i bio proglašen za najboljeg borca. U greplingu sam osvojio internacionalne turnire. Tako da, ono, potkrpljen sam dosta sa tim nekim znanjem i iskustvom. Kakav je MMA na Kosovu? MMA Kosovska Mitrovica, koliko ja znam, to je tvoj klub, ti si jedini koji se cima za MMA na Kosovu. Kako to izgleda, koliko je teško trenirati, koliko je teško privući ljude tamo da treniraju, naći sponzore, ne znam ni ja već šta? Vidi, znači, generalno dole je stvarno teško. Uslovi za rad su jako teški, što se da i primetiti da sam ja ovde na pripremama. Dole imam svoje trenere s kojima ja radim, posebno su to treneri boksa, posebno treniranja. Ali generalno nema tu, ima par momaka stvarno, evo imao sam državnog prvaka Danila Radosavljevića za juniore, onda ne znam, malog Munju, ne znam sad, Biševca, on je osvojio kadetsko prvenstvo isto u MMA-u. Dosta dobri borac sam ja izvukao iz Mitrovice, ali nema tu sad nekog profesionalnog materijala. Teško je zadržati ih, verovatno. Da, jer to su opet amaterski borci, još uvek su klinci,
znaš i sam kako to već ide sa klincima, ono, do teško nekog perioda. Teško ih je zadržati, taj pubertet kad kreni. Ali najbitnije je da te ljude koje sam izvukao sam ih iz lošeg društva, da su oni sa ulice prešli na pravo mjesto gdje treba se trenirati, da se to odrati. To je na kraju i pobjede najbitnije. Da li ti misli, rano je sad pričati o tome, pred tobom je tek ulaziš, da kažemo, u MMA profesionalnu karijeru, da li ti je cilj malo da popularizuješ srpski MMA, MMA na Kosovu i Metohiji, da dovučeš možda eto neke klubove, ne znam, neki turnir da se napravi, da li bi voleo da budeš taj pokretač u našoj južnoj pokrajini? Pa naravno, zašto da ne? Ja sam otvoren uvijek za svaki vid saradnje, tako da što se mene tiče, generalno da, apsolutno mogu. Svi klubovi iz Srbije su dobrodošli dole kod nas na Kosovu. Sve organizacije su dobrodošle dole kod nas na Kosovu, tako da eto ja u Kosovskoj Mitrovici mogu da budem organizator bilo kojeg eventa za bilo koju našu ili regionalnu organizaciju. Eto, što će naravno privući ozbiljnu publiku, jer kao što znate, mi na Kosovu smo borci. Znači, nije to samo da smo mi borci fizički, nego to je već... Svaki dan je borba. Svaki dan je borba i vekovima je borba. Znači, tako da svi ljudi prate borilačke veštine i mi od ozda imamo stvarno dosta dobar rasadnik borilačkih boraca iz Kosovske Mitrovice. Tako da, eto. Dobra ideja, eto, bilo bi zanimljivo u budućnosti i nadamo se da će se to ostvariti. Da se vratimo malo na Armagedon, šta te je uopšte privuklo da se prijaviš za ovogodišnju sezonu Armagedona? Pa pazi, generalno privuklo me to što je dosta dobra priča, dosta dobra organizacija. Vodi se dosta pažnje oko nas boraca, radi se na marketingu, odlična je priča da se ide dalje, se usavršava, eto, sjajna odskočna daska za svakog od nas. Tako da, ko hoće da radi, itekako ima dobrog materijala tamo. Tako, eto, to su semi prvo mečevi, vi ste možda dobili bolji marketing nego neki profesionalni borci. I ljude više zanima možda i vaši mečevi nego nekih ovde, ono, vodećih organizacija. Pa iskreno, FNC stvarno radi dobar posao. Doveo je odlične momke. Pre svega, znači, ima dosta dobrih boraca po svim kategorijama. Tako je. Sad za polufinale dosta dobrih boraca upareno, eto, tu smo Matije i ja, ovaj, kao jedan od parova koji će finale svako... Finale pred finala. Naravno. Eto, tu su Are i... Minev. Vrhunski meč. Obojica su odlični borci. Dosta dobrih, Đole Bukvić i Rašo. Odličan meč. Znači, nema šta stvarno, znači, da ne bude sad da sam nekog zapostavio. Ima stvarno mnogo dobrih mečeva i stvarno su odradili to na vrhunskom nivou. Tako da, eto, imaju sigurno bolji fight card od, ajde da kažemo, većine organizacije koje se trenutno ovdje. Da ih ne imenujemo. Da. Bio si tamo, video si kako to izgleda, da li ti je bilo krivo što nisi ušao u oktagon? Da, naravno, bilo mi je krivo jer sve te pripreme koje sam odradio, praktično sam naučio kako diše moj protivnik, gdje se kreće, kako, šta radi, u kojim trenucima, tako da već je bila spremna taktika za njega, ali je eto... Je bilo samo da se pojavi. Naravno, tako da eto, ostaje žal za time, ali... Generalno, Bože moj, šta se radi? Život ide dalje i eto sad prilike da se stvarno pokažem u pravom svetlu. Tako je. A koje su tvoje očekivanja od meča i koje su tvoje očekivanja generalno od Armagedona? Pa moje očekivanje od meča je da Matija dođe samo da se pojavi, jer eto, nisam imao prilike za prošlim mečom, jer to je ono, jebi ga, nije mi se pojavio protivnik, ali opet razumijem i njega kad vidi mene, ono. Ja bih odustao. Šalu na stranu, očekivanje samo da dođe do tog meča, da ne dođe do nekih, ne daj Bože, povreda, otkazivanja ili bilo čega. Ja sam spreman, pa sam spreman, da li je to Matija, Ilija ili Mateo, sasvim je sve jedno, znači meni je bukvalno ono, posao je posao. Ni ja ga ne volim, takav je. Ne, u ovom slučaju ja volim posao. Tako da stvarno, eto, to je dobro što radimo, to što volimo, a što se tiče samog Armagedona i očekivanja od Armagedona, pa ima stvarno ozbiljne očekivanja. Znači, već Armagedon je odradio taj hype oko svih boraca, oko celog eventa, tako da pretpostavljam da će to u finalu tek doći na neki ozbiljni nivo i odatle već se ono, prave putevi, gdje ko šta želi da ide dalje. I otvaraju se mogućnosti za... Naravno, ja kažem, ja grizem na ono, najviše, tako da i spreman sam stvarno da dam sve od sebe za to.
kao što se može i vidjeti, da izašao sam iz te neke zone komfora, došao sam ovdje da treniram. Ti si tu mjesecima u Beogradu, da, ostavio si svoje kući. Bukvalno sam ostavio sve, i posao, i porodicu, prijatelje, došao sam ovdje i samo treniram i ništa drugo. Znači, bukvalno vodim taj karantin život kao da sam, ne znam, ono, imam tačno isprogramiran dan, ujutro trening, klopa, uveče trening, to je to. Nema dalje, nema izlazaka, nema neke ono, priče dalje. Jedan si od redkih koji dođu u Beograd i ne izlazi. Znam kako je. Imao sam te prilike da za izlaskom, ali prioriteti su prioriteti. Naravno. Meni je prioritet da ja uspijem i da napravim to nešto, tako da bit će prilike i za izlaskom. Naravno. Mlad sam. Da, ima vremena, život je pred tobom. I za kraj, video sam da si dobio stvarno veliku podršku. Koliko ti znači podrška? Ja vidim dosta ljudi sa Kosova te baš podržava, onako da kažemo, idol si nekim mladima tamo. Pa stvarno znači, generalno kad se pogleda, dosta ljudi me prati, ne samo s Kosova, nego generalno iz celog regiona, dosta ljudi me zna i mnogo znači ta podrška, posebno boraca, jer mi generalno smo tu povezani. Jedemo isti hleb. I onda znamo koja je to muka. Tako da generalno znači svaka podrška, naravno eto iz mog rodnog grada je ozbiljna podrška, tu ima dosta, evo sad već planiraju da organizuju video bimove, čuda da se to gleda sve javno, tako da bit će to dobra priča i hvala im na tome, hvala na svim tim podrškama koje mi pružaju, jer Da nije toga, ono, Bog zna šta bi bilo. To je i smisao svega ovoga, mislim, sve se radi zbog publike i dobro je to, ti si na početku karijere, publika te prepoznala, mislim, zna se šta se traže, sve organizacije traže, taj marketing, ti to odlično radiš, tako da ja mislim da možeš da napraviš dobru priču. Pa mislim da će sigurno biti dobra priča, jer generalno, eto, ja svakog dana pokazujem jedan deo svog života na društvenim mrežama, ljudi to vole da vide kakav je taj život borca iznutra, da nije to sve samo ono na vrhu piramide, nego generalno eto objavljivo sam kako ide i taj weight cut, znači bukvalno ono i klopu koju spremam svakog dana, tako da eto sve što interesuje ljude sve mogu naći kod mene. Odlično. Na to, hvala ti što si bio moj gost, želim da ti se zahvalim što si došao da nas posjetiš, želim ti puno sreće u pripremama, da se zaobiđu povrede, da se potučete ti, Matija Muški, eto i neka bolji pobedi i mi se vidimo, nadam se, posle eventa sa lepim vestima. Tako da nadam se da se gledamo onda posle eventa ovdje opet isto. Samo i za kraj da se zahvalim našim sponzorima OctagonBet kladionici, gde se možete kladiti na UFC, KSV, Bellator po najboljim kvotama, kao i TurboBet kompaniji gde možete kupiti najbolje stvari za vaš imunitet i Monster Energy drinku. Mlato, za kraj da ti podelim neke poklončiće, evo majica od Turbovit kompanije, Zinamik i tablete u obliku vitamina C, OctagonBet majice i zaboravili smo vitamin C u obliku osvežavajući napitka, i pošto znam da vodiš računa Monster i Sugar Free, tako da... To je to, Sugar Free, zbog kilograma, javi ga. Da bude lakši weight cut. Hvala mnogo. To je to, hvala puno svima na pažnji. Zapratite Aleksandra Mlatu Vukosavljevića na društvenim mrežama, zapratite nas i za 2-3 dana nas očekuju novi gosti. Sportski pozdrav svima.